lažeš, bre? Gogo, koliko ste podelili posle tortilja što je ostalo? Ko je podelio? Ko je podelio? Koliko je bilo? Što svi nisu podelili? Bilo je ono ostaci tamo. Ono ostaci, Što svi nisu? Alo! Što svi nisu podelili? Nego vas četiri. Prvo pri koji naš? Da, bi u kuhinji. Ne, alo bre, kevo. Ne može. Ja sam i moje pravo. Ajde, zakuni se, ajde. Ajde. U sveti se kunem da ja nisam... Znači, nikad u kuhinji oni koji radi nisu uzeli više. Kažem da nisu, ja ti govorim za tortilje. Dosta. Za tortilje I to one koje su bile pokvarene, koje su bile suve, te su... Sve ste rekli. Znači, ne možete od mene pravite budalu, bre, alo. Od ostatka vas 5 jede. Znači 4-5 je bilo za vas, a nas 20. Uopšte me ne interesuje, bre, ja ću sebi učestvovati. Pa šta, bre, podeli to svima, bre. Podijelila moje cijene. Vidio u čemu se radi, onda ste podeli. A šta je to? Šta je to? Znači mora neko da špionira šta radite, da biste vi dali. Ja sam podijelila 100 moj deo. Ajde, bre, bešte, bre. Neću mene prediku terpila, bre. Ja da radim, a vi da jedete više. Svaki zadatak Manimo zadatak. malo je ovo nešto. Gogo!